dobro, čekaj, Mile, niste morali sad i s kafom još da se maltretira. Ako, Čedo, pa kome će ako neću tebi? Mislim, ipak si ti naš porodični lekar tolike godine. A dobro, u tom slučaju, ništa, prihvatam. Nego, kažeš ti meni kako si ti, nisam te davno vidio. Pa da vam kažem, iskreno, nije tako loše. Mm-hmm. Ima malo uspona, malo padova, malo gore, malo dole. Znate kako, nekad doživiš razočarenje, nekad padneš u očaj, ali se pribereš, nastaviš dalje. Ko? Život. Ti? Pa da. Pa mlad si ti, još daleko si ti od razočarenja i od očaja. Šta ti znaš o tom, ne znaš ti ništa. Sad čika Mile, pa nemoj to. Ma šta, ja? E, sad će tebi tvoj čika Mile da kaže. Znaš li ti šta je pravo razočarenje u životu? Pa, ne znam. Ajde, kaži. Pa da, ravno da ne znaš. Pravo razočarenje u životu ti je kad prvi put shvatiš da ne možeš drugi put. E, da znate da ste u pravu. E, svaka vam čast, ovo je odlična filozofija. Pa kaži, čika Mile. A šta bi onda po vama bio pravi očaj? E, oči ti je vidiš kada drugi put shvatiš da ne možeš ni prvi put. Bravo, bravo čika Mile, vidim vi ste duhom i dalje zdravi, što je jako dobro, jako dobro. Ali kako vam služi ovo drugo zdravlje? Ma pusti sad to, dobro, u stvari malo me ovdje me grebe, me grlo. Aha, sad ćemo to da. Ne, treba, dete, slušaj. Ajde, slušaj, ja sam pomio kisele vode, znam ja. Polako, polako, ajde. Ništa, dobro, ajde. Zinite, ajde, zinite, tako, jezik, tako je jezik, ajde, tako, skroz, ajde. Jeste, malo, crveno je, upalilo se, ali čaj, 2-3 puta dnevno malo meda. Meda, pa znam ja. Za 3 dana gotovo, da. Slušaj, pusti sad ti moje grlo, nisam ja tebe uopće zbog tog zvao. Zvao sam te zbog ove moje. Tetka Borke? A šta je s njom? Izgleda da niš ne čuje. A ste sigurni? Gluva je ko to. Kako znam? Kako znam? Pa jednom mi kažem nešto, jednom se okrene, drugi put se ne okrene, jednom čuje, ne čuje, a uglavnom ne čuje. A ste probali da kažete to? Pa di ću da je kažem? Mislim, u ovim godinama, znaš, ona je sad jako osjetljiva, će početi da plače, da mi dreči po ceo dan po kući, šta će onda znam? Nek sam ja mislio, pošto si ti ovako, jel, lekar, znaš, i tebe će pre poslušati nego mene, pa da ti njoj to nekako lijepo upakuješ, da ona mora da ide na tu kontrolu. Da. Dobro, ali bi pre toga morao da budem siguran. Ne mogu da joj kažem da je gluva ako nije gluva. Tu bi... Imam ideju. Vi biste trebali da mi pomognete. Ja? Evo ovako, slušajte. Kako ću ja? Vrlo jednostavno. Aha, ajde. Znači, stanite na nekih 5-6 metara. Dobro. I onako diskretno, normalnim glasom, pitajte je bilo šta. Bilo šta. Šta god vam padne na dobro. I čekajte odgovor. Aha. Ako odgovori, sve je u redu i ništa. Ako ne? E, ako ne odgovori, približite se onda na nekih 2-3 metra. Aha. E, i pitajte to isto pitanje. Uh-huh. Ako i tad ne odgovori, onda dođete na metar. Dobro. Razumete? Aha. I onda opet pitajte. Uh-huh. Ako i tad ne upali, stanite iza nje i kažete malo glasnije. Razumete? Aha. E, ako i tad ne odgovori, znači da imamo problem. Da, onda zovite mene, ja ću polako sve da i objasnim, zakazat ću pregled i bit će bez problema. Vidiš, to si lepo smislio. To ti ono ko na radiju, kad pojačavaš i kad stišaš. E, vidiš, to ću ja isto tako da sve što si mi ti rekao, to ću ja da uradim. Pametno. Baba, šta ima za jelo? Baba, šta ima za jelo? Ima za jelo, baba. Šta ima za jelo, Borka? 3 puta ti Mile kažem, ima mesa i krompira, jebem te gluva.